I pozdrav svima, ovdje se vama Elga. Znači, nemoj ćemo da idemo iz početka da nikako da nešto nisam dana. Ovo. I... ajde. Znači ništa, ovo. Idemo ponovno. Igrat ćemo... I znači... evo sada da pokušamo ponovo. I ne. Kako se sad. Ajde ćemo da pokušamo neki drugi. Evo. Ne. Vidimo što je ovo. Da imamo kakav je ovaj. Ako nikad što ovo neki stanjamo. Ajde. Ovo je stvarno preteško. Ja. Mogu da bude. I znači, sada ćemo da otiđemo znači nisu drugo. Da vidimo ovo. Oproste. Vidjet ćemo više da snimamo od 3 minute. 3 lopte smo osvojili. Ajde daj 3 lopte. Tako je. I još 3 lopte. I još 3 lopte. I... desta. Haha. Oh shit. I... no. Oh. Ajde ćemo ponovo da pokušamo. Ajde dobro. Au. I 3 lopte. I ne. Ništa se ne dešava. Ništa, znači gotovo je za ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte ako želite drugu epizodu i to je to. Doviđenja.